Nastavlja se potraga za dvogodišnjom Dankom Ilić koja je u utorak nestala u Banjskom polju kod Bora. Policija danonoćno radi na rešavanju slučaja. Istraga se vodi i u Beču. Naime, policija u glavnom gradu Austrije ispitala je državljanina Srbije koji je snimio devojčicu u tom gradu, a koja liči na nestalu Danku. Svedok je ispitan i obezbeđen je snimak koji je muškarac napravio. Čovek je za slučaj saznao preko društvenih mreža. Tačne okolnosti, posebno da li je u pitanju nestala devojčica, predmet su istrage koja je u toku, rekao je za austrijske medije Markus Dietrich, portparol Bečke policije. Ambasada Srbije u Austriji je na svom zvaničnom X nalogu podelila sliku devojčice i njene podatke uz poziv svim našim građanima koji žive u toj zemlji da, ukoliko vide nestalu Danku, odmah jave srpskoj ili austrijskoj policiji. O nestanku male Danke, za kojom se traga već sedmi dan ovog jutra, razgovaram sa Ivanom Stevanović, direktorkom Instituta za kriminološka i sociološka istraživanja. Ona je moja gošća. Hvala vam što ste došli. I evo, videli smo kakav je se desio preokret tokom vikenda. Ovaj snimak ulio je nadu svima nama, iako je prošlo puno vremena od nestanka dvogodišnje Danke Ilić. Bar sad imamo nadu da je živa, jel? Jasno. I koliko je izvesno da se dvogodišnja Danka nalazi van granica Srbije? I sami ste delom odgovorili na ovo pitanje. Činjenica da je prošlo već ovoliko vremena i nada da svih nas, svih građana Srbije, ja bih rekla u ovom trenutku, da će Danka biti pronađena živa, jeste činjenica da danas u ovom trenutku imamo sumnju da se ona nalazi van granice i da je možda oteta i da je možda žrtva trgovine ljudima, evo kao primjera, možda trgovine radi usvojenja. To nam uliva hrabrost, jer ako je to tako, onda je izvesnost da je ona živa mnogo veća i mene raduje što je policija jednostavno došla do informacija koje smatra bitnim, što je država preko predstavništva Interpola u Srbiji raspisala, Interpol raspisao ovu žutu poternicu. To ukazuje na ozbiljnost ovoga slučaja i zaista da pozovemo naše građane koji trenutno žive i u Beču i u Austriji i u celoj Evropi, da sa još više pažnje, znači, usmere svoje traganje za devojčicom, za Dankom. Ono što želim također da kažem jeste da se zaista radi o koracima koji je naš čovek preduzeo u Beču, koji su izuzetno dobri i on uradio ono što je najvažnije, otišao odmah u Bečku policiju i uključio Bečku policiju i mislim da je to izuzetno bitno. Nije dobro da samo inicijativno, znači, preduzimamo određene korake jer to može stvoriti određene probleme, ali upravo je ovo pravi put. Ako imamo bilo koju sumnju, jednostavno to treba odmah prijaviti policiji, jer trenutno sve policije u Evropi imaju ovu informaciju. Svi granični prelazi imaju ovu informaciju. Svi aerodromi u celoj Evropi imaju ovu informaciju i mislim da je to važno. Ali velika verovatnoća je da imaju i oni koji su je oteli, ako pričamo, ako je scenarij ovaj o kome ste vi sada pričali. Koliko sad sve ovo što se izdešavalo može da dovede do toga da se oni pritaje, da se ne kreću, da budu povučeni? Koliko to može otežati i potragu? Sve to naravno stoji. Sama činjenica da se sumnja na Danku pojavila evo već posle 6. i 7. dana govori o tome da je možda ovo jako dobro planirano. Jer ako je Danka prešla granicu, ona je prešla u vrlo brzim satima posle samog čina i prijavljivanja nestanka. Naravno, to je uvek mač sa dve oštrice, ali jednostavno to je bila jedina mogućnost. Uostalom, danas, ako na primjer pođemo od Beča, sam grad Beč je opremljen sa kamerama na svakom koraku, jako je teško danas sakriti. Da li je moguće? Da, jeste. Sama činjenica da je moguće da dete promeni frizuru, da je naravno već obučena u drugu odeću, ali nešto što ovde nas ohrabruje je činjenica da Danka sigurno poznaje i zna kako se zove, da može da se odazove na svoje ime, to je isto jako bitno.
i to je nešto što će nas možda, što će možda olakšati istragu u tome smislu da ona ne razume jezike osoba koje možda nisu i ne poznaju naš jezik. Jer čovjek koji je snimao rekao je u prisustvu dve Rumunke, je li? Jeste, to je možda ohrabrenje ako se radi o nekim drugim stranim državljanima koji su naravno dan kod. Sve pod pretpostavkom, naravno, mi govorimo ovdje o pretpostavkama. Jasno, jasno je, to smo i rekli na početku. I policija ni jednog trenutka nije, da tako kažem, zaustavila svoj rad i reagovanje i na samom terenu i na samom prostoru i mestu gde je Danka nestala, to je gde je prijavljenje nestanak, da se ogradim, do naravno celog operativnog rada koji se dešava na celoj teritoriji Republike Srbije. Naglašavam, aktiviran je po prvi put i sistem Pronađime i to je izuzetno bitno i molba jednostavno svim ljudima da sa neproverenim informacijama ne idu ni na mreže, ni ka policiji, jer gubimo vreme. Jer policija je u obavezi da bilo koji trag prati i da proveri. Zatrpavamo tim nepotrebnim. I jednostavno ih zatrpavamo i gubimo u ovom trenutku već sada dragoceno vreme. I onda se postavlja pitanje kako je Danka završila u Beču. I sve su ovo pretpostavke, pominjem još jednom što pričamo i vi i ja. Kako je ona završila u Beču? Šta će istraga na kraju pokazati? Da li je dete uopšte bilo na toj lokaciji sa koje je prijavljen njen nestanak, jer znamo da tu nikakav trag nije pronađen? Šta vi mislite? Ono što želim da kažem, ja se ne usuđujem da komentarišem u ovom trenutku i zaista mislim da je važno da svi ljudi, čak i profesionarci i naše kolege koje su radi i koji deluju u policiji, a sada su naravno u penziji, upravo imaju u vidu i da to pošalju javnosti kao informaciju, da jednostavno nije dobro danas baviti se takvim vrstom komentarisanja. Biće za to vreme. Jednostavno, ja se nadam da će Danka uskoro biti, znači, pronađena. Nakon toga imat ćemo vremena za sve moguće analize. Gde je ona bila? Ja duboko verujem da policija to već jako dobro zna. Ali to je nešto što je na nivou njihovog operativnog rada i morate da imate u vidu da se mi nalazimo još uvek na terenu predistražnog postupka, kada neke informacije javnosti ne treba da zna. Upravo ste pomenuli ove otmičare koji onda dolaze do informacija. Ono što ja stalno želim da podelim poruku, ako nas nečemu uči ovaj slučaj, jeste, ne stavljajte svoje slike, to je slike svoje dece na mreža, jer to ostaje za uvek i može da bude zloupotrebljeno u eri kada postoje savremeni i teški oblici organizovanog kriminala. To je prva poruka i prva preventiva svim našim roditeljima. Druga lekcija koju izgleda učimo u svemu ovome, naravno u sve informacije da je borska policija odmah izašla na teren, ali roditelji, ako se dešavaju ovakve stvari, nemojte čekati, nemojte sami preduzimati akcije. Odmah obavestite policiju. To je jako bitno jer smo ovdje izgleda izgubili malo vremena i imamo taj prazan prostor od trenutka kada je sam slučaj prijavljen policiji. Naravno da je borska policija došla odmah na teren. Naravno da se radilo, znači, ne 4-5 sati od trenutka kada je sistem Pronađima aktiviran, znači i pre toga je naravno borska policija bila na terenu, ali nažalost tamo su preduzimani od strane roditelja i od strane, znači, ljudi koji žive i samostalne akcije ka traženju. Jako je bitno da vodimo računa da informacija policiji ide odmah. Za jednostavno takve situacije neophodno je da imamo poverenja, jer gubimo, naglašavam, dragoceno vreme. To je odgovor na pitanje koje policija jedino je morala u tom trenutku da da, šta se desilo u tom periodu. Ne zaboravite, bugarska granica je tamo na, čujemo, ja nisam vozač pa ne znam, ali znam koliko je blizu što se tiče kilometara, na par desetina kilometara. Rumunska granica je izuzetno blizu i to je sve što je naša policija također morala da uzme u obzir. Ali za ovih 7 dana brojne sumnje prate celu ovu priču, celu ovu situaciju. Snimak koji je napravio naš državljanin koji radi u Beču nastao je u subotu oko 20 sati. Tokom noći je on dostavljen i našoj policiji. Na snimku su, kao što smo rekli malo pre, dve Rumunke sa devojčicom koja liči na Danku. Iako je to Danka, onda jel svodimo to na zaključak da je to trgovina ljudima? Onda je to apsolutno trgovina ljudima. A šta je... Zašto to mislim da je trgovina ljudi? Ali to je potpuno nebitno sad za javnost. Koje je krivično delo? Da li je krivično delo otmice ili je krivično delo trgovina ljudima? Radi usvojenja, pretpostavljam. Jer morate da imate u vidu da je tržište Zapadne Evrope
jednostavno, ne samo zapadne Evrope, nego bogatih zemalja, vapi za decom i za usvojenjem dece sve manje, znači da dece za usvojenje na njihovim teritorijama, pa onda, nažalost, i u sferi organizovanog kriminala raste interesovanje i jednostavno ono što je bitno, da li se radi o trgovini ljudima, radi usvojenja ili se radi o otmici, pa će neko nekada tražiti otkup, ali u ovom konkretnom slučaju, koliko znamo, porodica nije baš materijalno situirana da bi neko tražio otkup, ali to je ono na što se takođe sumnjalo i čekalo u prvom trenutku sa objavljivanjem informacija i jednostavno uključivanjem sistema pronaćime. Jer to je nešto što se prvo proverava. Da li će se otmičar javiti, da li će tražiti otkup. Onda se ne ide ovako sa širokim informisanjem javnosti, jer to onda može da ugrozi samu istragu i život deteta. Naš cilj je prioritet u ovom trenutku. Zašto ja izražavam, da tako kažem, i želju i sumnju da imamo slučaj trgovine decom radi usvojenja, jer Danka onda ima šansu da je živa. Jasno, i to je ono što jasno, je nama najbitnije. To dalo nadu kad smo to apsolutno videli. Bi to bilo u ovom trenutku kad su već uspeli, ako su uspeli da pređu granice, onda Danka ima mnogo više šanse. I imamo, dobili smo više prostora i vremena da radimo. A šta je vama sve sumnjivo što pratilo ovu situaciju ovih 7 dana? Pa protok vremena koji se dešava jeste činjenica da je jednostavno prolazi vreme sve više i kad prolazi vreme onda jednostavno kako u policiji vole da kažu slučaj se hladi. I onda naravno dobijate mnogo manje informacija i nažalost vi znate kako izgleda u medijima. Imate znači fokus na jedan slučaj, onda su svi usmereni na taj jedan slučaj, onda se desi neki drugi, pa svu pažnju usmerimo na neki drugi slučaj. I zbog toga je bilo jako važno da se ovaj fokus održi. I ja duboko verujem da ćemo mi dobiti informaciju vrlo brzo, kakva god ona bila, jer najstrašnije je da ne dobijemo nikakvu informaciju i da Danka zauvek ostane dete koje je nestalo i o čemu nemamo nikakvu informaciju. To jasno, mislim da je najstrašnije da i najgore i najpogubnije za tu porodicu, pre svega za njene roditelje, ali mislim da je jako bitno i da ćemo biti upravo. Ali kad sam vas pitao i na tu sumnju za ovih 7 dana, šta vam je najsumnjivije, koliko vam je u celoj priči jasna majka, koliko je otac? Otac je navodno prošao poligraf, je li tako? Majka nije ni bila jer je trudna. To su česta pitanja koja su se pokrenula u medijima. Ja mislim da mi kao ljudi koji pratimo ovaj slučaj nemamo pravo da postavljamo u ovom trenutku to pitanje. Da li je neko dobar roditelj ili ne? Imaćemo prilike da razgovaramo o tome i službe koji se time bave da procenjuju onoga trenutka kada dobijemo informaciju od Anki. U ovom trenutku razgovarati o tim pitanjima i na taj način ja mislim da nije dobro. Nismo mi ti koji treba da procenjuju jasno je da nismo, bar ne u ovom trenutku. Ako smo svi posvetili toliko pažnje, logično je i da vam nešto skrene pažnju, jeli, da vidite nešto što vam nije jasno po logici stvari. Ja mislim da to samo odvlači pažnju od slučaja. Znači, Danka je nestala. Mi se danas bavimo i najbitnije je da Danka bude nađena. I onog trenutka kada to bude urađeno, onda će biti vremena da se bavimo svim drugim stvarima, onda će tužilaštvo naravno imati vremena da se bavi. Ja naglašavam, mi smo u predistražnoj fazi postupka, ovo su normalni koraci, najsumljiviji pod navodnicima, tačnije rečeno oni koji najviše informacija mogu da nam daju, jeste upravo ta majka koja je i poslednja videla Danku, jeste i taj otac sa kojim je ona bila naravno u kontaktu, cela bliža i šira porodica. Ali zaista molim javnost, čak i neke medije koje vidim da su se bavili time, pa smo uključili čak i astrologe, vračare i ostalo, što mislim da je nedopustivo. Nećemo sad o tome. Ali moramo da govorimo i o tome, jer naša javnost mora da nauči kako se radi u ovakvim situacijama i kada se upravo aktivira ovaj sistem, pronađi me, upravo je onda prioritet da idemo samo sa proverenim informacijama. To je izuzetno bitno, jer ja zaista želim, gubi se mnogo vremena, a vreme nam je ovde najbitnije. Najbitnije, ali opet kad pričamo o tim sumnjama,
Ako se dete zaista nalazilo na lokaciji gde je prijavljen nestanak, da li je moguće da tokom takve pretrage, a bila je opsežna pretraga koja je trajala 6 dana, da ne bude pronađen ni jedan trag? Ako je oteto tu, kako je oteto? Je li moguće da bude oteto da ne nađete baš ni jedan trag? Moguće, naravno. Moguće i tekako. Ja duboko verujem, znači, svi naši psi koji su bili tamo, a bili su psi koji traže žive osobe, kao što je pas Zigi. To je dokaz, ja sam bila srećna kad Zigi nikšta nije našao tamo na tom terenu. U stvari, nisam bila srećna u tome razlogu, on bi našao Danku živu. Jasno. Ali su tamo bili i psi tragači iz naših gorskih službi spasavanja i brojni psi upravo koji bi je našli da je na tom terenu posle onolike pretrage, jer zaista ne mogu da verujem da tako malo dete je moglo da ode toliko daleko ili da je upalo u neki šaht ili u ove kanale koje tamo postoje, jer se naravno radi o rudarskom. Sve su pretražili, tunele, kanale. Bukvalno je sve urađeno. Znači, bukvalno su preokrenuli celu zemlju tamo i jednostavno Danka tamo nije pronađena. I išli su sa majkom na mesto gde ona rekla da je. Nekoliko puta je rađena, znači, rekonstrukcija celoga događaja i to je normalno da se radi. I MUP nastavlja taj operativni rad. Ali evo ja vas pitan kao stručnjaka, šta vi mislite, kakav je scenariju? Šta je tu se desilo? Ja duboko verujem da li je, da je Danka oteta i to pre svega da bi naravno bila uključena u neki vid prodaje ili traženja otkupa. I duboko verujem da ona više nije na tome prostoru, jer bi je našli da je na tome prostoru. Da li ćemo mi doći u budućnosti do Danke? Svi bi mi to najviše želimo. Ja mislim da je ona vrlo brzo napustila teritoriju naše zemlje i da u tom smislu će i celokupna istraga biti, ali to je opet samo moja sumnja i moja pretpostavka zbog ovog protoka vremena. I jednostavno, opet molim medije, zaista, jer pozornost naše javnosti, ja verujem da svi ljudi očekuju, mi se budimo apsolutno sa činjenicom da pogledamo telefon, da vidimo ili uključimo bilo koji od medija, da čujemo jednostavno da li se Danka pojavila, da li je pronađena, da li ima bilo kakve informacije o Danke. Ali kažem, naglašavam, dajte bez obzira, uz podršku, bez podrške roditelja. Da li su roditelji dobri ili nisu dobri? Da li je ta majka dobra majka ili nije dobra majka što je odvela decu tamo, ako ih je odvela? A želim da verujem da je ispričala ono što se zaista desilo. Ali ljudi, mi dobijemo sve informacije iz druge ruke. Mi smo tek sinoć imali onu puniju informaciju o policiji koja je radila upravo i šta je radila u konkretnim slučajima, ali sve je to normalno. I policija sama bira koju će u ovoj fazi informaciju podeliti i ne zaboravite i tužilaštvo je uključeno u celu ovu priču. Ja vrlo brzo očekujem i od tužilaštva jer ono rukovodi i predistražnim postupkom. Nije policija neko ko je samostalan i u tome delovanju. Jasno, i rekli smo malo pre, Beč je jako dobro prokriven kamerama ako se ispostavi da je devojčica. I srećom imate činjenicu da, kažem vam, Danka zna kako se zove i može da se odazove. I ne zna ni nemački i vrlo lako će biti proveriti. A ne zna ni rumunski? Ne zna sigurno ni rumunski, kad ne zna ni srpski, pretpostavljam, ali i tekako o govoru pre svega ljudi koji je poznaju, ona i tekako zna da se odazove na ime Danka. Tako da će možda to biti i o nešto na čemu će i policija insistirati, a kasnije naravno i sve analize koje se rade u smislu utvrđivanja. I evo moje poslednje pitanje za vas je, ako se ispostavi da devojčica sa snimka iz Beča nije Danka, šta je onda epilog ovog slučaja? 7. dan je potrage za devojčicom, nestanak je prijavljen prošlog utorka oko 13:45. Šta je onda epilog? Šta dalje se dešava? Onda je puno vremena prošlo. Nastavlja se potraga. Nastavlja se potraga. Ali ono malo što ste rekli, hladimo se od slučaja. Naravno, ali kažem, sama činjenica da je žuta poternica na snazi, sama činjenica da su sada sve policije informisane, sama činjenica da je njihova pozornost na tačkama koje su neuroalgične, mi smo potpuno svesni na načinu kako se obavlja kretanje državljana Evropske unije u okviru Evropske unije, ali nemojte da zaboravite zbog događaja koji se trenutno dešavaju, rata i svega, i terorizma koji je nešto što je, da tako kažem, konstantna pretnja, da je i pozornost upravo tih policija
usmerena i da će jako biti teško i otmičarima da se lako kreću po tim državama Evrope. Ne znači da je Beč krajnji cilj. Jasno, jasno. To je i prvo i osnovno što moramo da imamo u vidu. Ne znači da oni nisu planirali da Danku premeste u neku drugu državu. Možda ovo nije Danka. Daj Bože da jeste. Ali bez obzira na sve to, nastavit će se potraga. Bitno je samo da je ona živa. Ovo, ništa drugo. To što nam je dalo nadu, ajde da se i obistini da Danka zaista živa i da ćemo je naći i naravno pratimo ceo ovaj slučaj. Hvala vam. Hvala vama. Ste bili gošće ovog jutra. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.